Poštovani gledalci televizije Blic, dobar dan. Prijatno nedeljno popodne želim i ekipi u režiji koja će po prvi put sa mnom realizovati emisiju Balkanskom ulicom. A Balkanska ulica ovoga trenutka počinje svoju 21. televizijsku sezonu emitovanja. Ja bih volila da moji razgovori sa najvećim imenima istorije duha ovih prostora prosto vama prijaju narednih godinu dana, a možda poneki i znači nešto više od emisije. Znate da sam ja ponekad stidljiva, pa neke stvari me sramota da pitam, ali zato sam se ja dosetila i Dunja Ilić, psiholog u studiju, već treća sezona. Zdravo, dobar Dunja, dan, dobar dan. Ovdje je Milan Miletić, beli klavir, i ono sad najvažnije. Prvi gost sa kojim ću početi ovu 21. sezonu je ista ona žena koja mi je bila talična kada sam sa njom počela 10. televizijsku sezonu. Žena koja je simbol istorije duhovih prostora, Balkana, Jugoslavije, trajanja i uspeha, Lepa Brena, žena koja je ispunila meni želju da baš s ovom pesmom počnem Balkansku ulicu. Zdravo. Ja nemam drugi dom osim doma u srcu tvom, osim tebe nikoga na svetu nemam ja. Ja nemam drugi dom osim doma u srcu tvom, osim tebe nikoga na svetu nemam ja. Ruku da ti da, kad vremena dođu zla, ko će, ako neću, ako neću ja. Vremena dođu zla, ko će, ako neću, ako neću ja. Hvala, bre. Hvala. Hvala. E, znaš da si mi Italija uvek bila. I kad si mi bila jedne godine u novogodišnjoj emisiji, ta godina mi je bila savršena. I ljubav i zdravlje i posao. Ja mislim da je... ako sam na svim frontovima... Na svim frontovima si bila. Pa ja sam talična, izgledam mnogima. To te pitam. Jel jesi? Ja mislim da jesi. A kad te sanjaju, im se lepo nešto desi? Pa uvek. Uglavnom im se lepe stvari dešavaju. Izgleda da si ti prosto žena koja je uvek pobeđivala i koja možda nije imala ni karakternu crtu da podnese da bude gubitnik. Treba znati i biti jako veliki diplomata, ishendlovati tu priču, pogotovo kod nas gde je žena uvek na neki način, uvek kada vide da ti polako promaljaš gore tu svoju glavicu i da kada vide da si plavuša i kada vide i da si lepa i da si pametna i da si, mislim, sve to što ja jesam i što i ti jesi i što jesu mnoge žene, gde tek kada počinjete da pokazujete
vašu inteligenciju i vašu sposobnost, onda se javljaju problemi i javljaju se oni koji žele da vam ubiju to samopouzdanje. I bilo je toga? Naravno da je bilo. Mislim da mi na Balkanu kao žene živimo još uvek, čini mi se, u mnogo većim restrikcijama pravnim i bilo kakvim nego što je to, recimo, i Evropa i Amerika i ostatak sveta. Međutim, ja jesam borac, ali mi treba ta ljubav i zagrlja i podrška moje dece i nekog jakog, dobrog, snažnog muškarca koji će da me zagrli. On ne može meni da kaže ja ću rešiti sve tvoje probleme, ali da mi da tu sna, to pravo da budem pored njega barem malo slaba, da mi da vetar u leđa i da ja znam da stoji neko veoma jak i snažan. Ne mogu da kažem moćan, jer ovde kod nas se moć vezuje za nešto što je nelegalno, da nešto nisi kao bahato. Nešto bahato, da, kao, znaš, no, ja ne volim, da, ja ne volim tu vrstu moći. Ja volim kada dobijem taj vetar u leđa i znam da iza mene stoji cela moja porodica i da oni znaju, a imam i armiju tih ljudi koji me cene, vole i poštuju, pošto znaju se privatno koliko sam ja na neki način jednostavna, racionalna i dobra, dok me ne... Ne češaš na toga glava. A jesi bila nekad na početku karijere neko za koga, recimo, novinari, da je tada novinarstvo bilo kao sad tabloidno, za koga se može reći, ne znam, nestašna devojčica jugoslovenske estrade? Ili si uvek bila tako racionalna? Ja sam imala podršku zaista moje majke da mogu da se pojavim u svim tim kostimčićima, koji su bili nešto kao to sad ti što imaš ili sad ja, nešto se veže to nazad, neki šorc, neka mini suknja. Za Boga, to vreme seksualne revolucije ipak je bilo pre mene. Tačno. Ja jedino, šta sam uvela? Ja sam uvela na scenu da se ponašam na sceni baš onako kako to dozvoljavaju moje godine. Ja sam imala 22 godine. Devojke su igrale u Brčkom, mladićima, odbojko su igrale na ramenima svojih momaka. Jeste. Onda kad smo Saša i ja to izveli prvi puta na sceni, onda smo shvatili da je to nešto što izaziva jako veliki skandal, ali da se nekako se običan narod nekako veseli o tome. I onda nam je, smo shvatili da je ta prirodnost, jednostavnost, upravo nešto što ljudima treba, jer mi smo pevači, mi nismo glumci. Znači, njima treba izneti tu pesmu, treba im izneti tu radost. Iako sam ja mogla da pevam, recimo, potpuno drugi neki žanr muzike, ali sam bila srećna. Ja sam shvatila da ja ljude uveseljavam, da su oni srećni sa mnom. A kad su oni srećni, onda sam ja srećna. I zato taj Čačak i Mile voli disko i te duge noge. I ja puno pričam, jel da? Ne, ja volim, ja da, da, ja znam, zato što meni uglavnom ne treba postavljati pitanja, jer ja mogu da pričam o toj temi, mogu da pričam stvarno 6 meseci. Ja sam shvatila da je moja suština da ja budem vesela i da ja njih razveselim. Njihova sreća je meni povratak u moju dušu. I to je nešto što je mojoj duši lek. Ne, ono je od ozgo ti vraća. Kada usrećiš milione, pa mora da ti se vrati. Pa, mislim, nek smo živi... Bar nekim spokojnim mirom. Da, nek smo živi, naravno. Od kada si spokojna? Ne, od uvek. Od uvek, stvarno. Od uvek, da. Ali to treba nekako vremenom čovek naučiti, toliko kroz taj duševni bol koji prođeš, kroz neke poraze, kroz neke uvrede, kroz manipulacije, nekako odrasteš, sazreš i shvatiš da se to upravo dešava zato što su ljubomorni na tebe. Yes. A kada si prestala da bude žrtva bilo čije manipulacije? Kad si naučila da prepoznaš manipulatore?
Pa ne, ja to prepoznajem. Mislim da sam ja rođeni psihoanalitičar i da zaista da mogu da... Ja ipak radim sa muškarcima najviše po sebe. Iako muškarci kažu za žene, da su žene veliki manipulatori, mislim da su manipulatori jedni i drugi. Bože moj, ne postoji ni jedan uspešan čovek koji nije toliko puta ranjen i koji toliko puta nije padao. Ali svi uspešni su ustali i nastavili sa tim bolom koji te oplemenio i naučio šta kroz taj svoj sobstveni bol ne smeš više da ponoviš i da uradiš i da ti to bude nešto što će te naučiti kako da ideš dalje. Pričali smo na početku sve te lepe stvari koje želiš, koje sebi priuštiš kad si žena odmora i ta jahte i to kroz staranje s drugaricama. Ja recimo odem, ja ne volim da se našminkam. Znači, to sam tada te pitam. Šta radiš, recimo danas je nedelja i nedeljom svi mi radimo neke stvari koje ne koštaju mnogo, a izazivaju nama sreću. Šta od tih sitnih stvari baš voliš da radiš? Pa evo ono što recimo ja kad ustanem, ja prvo što moram da uradim u krevetu neke vežbe za noge i za leđa, jer ja sam 40 godina na štiklama. Možda malo više, ali ne smem da izgovorim taj broj. Jer mi se počnemo da nosimo štikle od 16. godine, ono 17. i to jedva čekaš. Radim neke vežbice za leđa, nešto za noge. I prvih sat vremena volim da ćutim. Dobro. Znači, ne volim povišen ton, ne volim glasove sa nekim frekvencijama. Uglavnom, ćutimo. Ja popijem neku čašu tople limonade, recimo, za početak, i onda pijem jednu kaficu dok mi se okice i mozak, dok mi se ne razbode. E, dok ste bili mladi i početnici u braku, ko je kome kuvao kafu? Ti, Bob ili Boba tebi? Pa on je jedan, Boban je zaista jedan divan i plemeni čovek koji voli da, voli da ugosti, a voli i da ugodi. Da. I on to radi sa toliko ljubavi da je upravo su te neke stvari što čine nekakvu našu simbiozu, onako stabilno. Njemu ništa nije teško za vas da... nešto pripremi, da spremi, da ti ugodi, da ti organizuje ako si premorena, šta ćeš, gde ćeš, sve. I gde možeš i da jedeš i šta ćeš da jedeš. Gde si ga ti ono našla? Zaboravila sam. Gde si ga našla? Ne, sanjala sam. Ja kažem, treba da se pojavi jedan takav pravi muškarac u mom životu, jer ja sam faktički zaista bila jedna usamljena, emotivno, privatno emotivno, bila sam jedna usamljena žena, devojka. Donja je psiholog, to znaš, gledala si. Hoćemo da vidimo insert neki koji smo pripremili. Ima mnogo inserta, kod tebe uvek problem. Sećaš ovoga? Da, ovo je... Krećemo na koncert. Dobro. Jeste. I to obavezno sklopimo svi ruke zajedno i kažemo, ej, ajmo, krećemo sada. Ovo je Mostar. Mostar. A reci mi, izvini, Dunja, što te prekidam sada, da taj adrenalin pred velike koncerte ostao isti ili dalje to pozdravljaš se s muzičarima, krećemo, ili si mirnija? Pa ja jesam mirnija i stabilnija, ali mene taj adrenalin, ja pred koncert uvijek nešto gorim uvijek. I uvijek mi je toplo. Evo sada, pred početak emisije, sad kada sam krenula, bilo mi je hladno, išla sam da zagrejem noge. I čim sam stala kod kamere, znači počela sam da gorim odjednom. Znači, prokuvala sam. I pazi, sad mene uteši, meni se svi smeju. Ja 30 nešto godina radim ovaj posao i 20 nešto godina... I uvek goriš. Ja uvek pred emisijom imam tremu, jao, kako ću, šta ću, ja bi sad vratila ovu generalnu najavu i početak. I tako, znači, to je dobro. Ne, bez te kreativne energije, bez tog, mislim, ta vrsta...
kontrole, da ti uvek želiš da uradiš to najbolje. Da ti je to nešto važno. Da ti je to nešto bitno, jer ako izlaziš bez toga, onda nekako mislim da ti je sve jedno i da je, nemaš više taj žar. Ja uvek i dan danas na svim mojim koncertima ja sagorim kao leptir, ono, kad završi svoje obaveze, u što se on pretvara, ono, iz... Dobro, ja se pretvaram, ono, tuši u... spavaća soba. Posle koncerta odmeš u spavaću sobu? Da, da, ne volim da idem nigde. Ne voliš na after party pa ne, još malo da se peva? Ne, ne, zašto? Da slušaš komplimente? Ne, ja, ne, ne, to ne volim. Ne. To su užasavam toga. To. Znači, tog trenutka nekako okupam lepu brenu, pretvorim se u sebe. I to je nešto jako udobno, noge pod uglom u 45 stepeni da se odmore, mir, tišina. Znači, dok mi nastavljamo u kafanu dalje posle tvojih koncerata, ti si u krevetu. Ne mogu, ja toliko ostavim svoje srce, snage sve, i ljubavi na sceni. Ja se ceo dan čuvam za to. E, mislim da je to suština nekog mog performansa. Ja idem i ja ili ću dati go ili neću igrati. Jesi išla nekako psihologa, tražila usluge psihoterapeuta i to? Nisam, ali mislim da je to potrebno svakom čoveku. Evo, dajte, moraš moj jednu psihoanalizu. Sad ovo što kažete, što ste spominjali, to kako se osjećate pred svaki nastup, jer pred svako gostovanje, to je taj neki osjećaj odgovornosti koji imate i ne ponašate se kao, na primjer, neke u svakom poslu koji misle, ja sam zaslužio to što imam i to je to. Ne, vi imate osjećaj da i dan danas morate da opravdate i da zaslužite sve ono što ste dobili od publike. Tako je. Ja izlazim sa velikom odgovornošću. I nekako sam, da vam kažem iskreno, zahvalna. Zato što kad pevate 40 godina i onda kažeš čekaj, ja i dan danas radim nešto što obožavam, nešto što volim. Znači, to stvarno predstavlja jedan ozbiljan deo mog života. A ne vjerujem da bi mogla budem toliko srećna da nemam tu moju bazu koja je kuća, deca, porodica, familija i ono gde ste nešto ustanete ujutru ceo dan, nešto vežeš. Najviše grli i mazi i kaže mamice, najbolja si bila na koncertu, što si mi slatka, što si mi lepa. Ne, ja dobijem komplimente, Boga mi, od svih svojih muškaraca. To je, Viktor je taj sa kojim se poljubim 500 puta dnevno. Stefan puno radi, pa se vidimo kada je on slobodan ili ja. Sa Filipom puno sada radim i sarađujem oko novog projekta. On nam je onako business organization, big one. Ja sam s njim komunicirao ovaj dan, odličan da, je, odličan da, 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 je. On je fenomenalan, mislim, jedan ozbiljan producent. Jeste. I sa Bobom koji je... On mene gleda sa druge strane, da li sam ja okej, samo mi je to važno, da. Sve imate. Ja imam pitanje o radoholizmu. Ajde. Kao da kažem neko, radoholizam, jeste čuli? Kako da ne? Pa to sam ja sam da, taj da, tim. Pa zato sam i negde odabrala to pitanje. Kao neko ko tako strasno radi ovaj posao sve ove godine. I to nije uvek samo iz te strasti prema tom poslu. Nekada je to kao i svakom u životu, kada su sve druge neka polja, da kažem, neizvesna. U smislu, izdaju vas prijatelji, dete vam je bolesno, čekate da saznate hoće li biti dobro ili ne. I onda takvi ljudi beže nekako u posao, jer to bude jedina, da kažem, stabilna situacija na koju vi možete da utičete. Koji period pamtite kao onaj kad ste možda najviše, da kažem, bežali u posao? Ne samo zato što ga volite, nego zato što je to bilo nešto što vas je držalo. Vidite, ja sam... Uvek sam bežala u posao. I rekla sam već da je zaista pesma je moj lek. I kada sam shvatila da publika i ja se identifikujemo, mi smo... volim kad mi je publika blizu, volim da vidim te oči, volim da pročitam to na njihovom licu, kakav je utisak jednostavno ostavljam, kakav utisak ostavljaju pesme. Mislim da je ta pesma baš upravo lek, znači i za tugu
i za teške neke momente koje imate. I onda je najgora stvar, znači, znate kad imate ove smrtne slučajeve u porodici? Vaš posao to ne trpi. Naravno da moj posao to ne trpi, ali znate kakav je običaj? Običaj je, tog trenutka vam ne treba niko na ovom svetu. Kada izgubite nekoga koji je vama posebno drag i blizak, međutim, svi ti običaji da vam toliko ljudi dolazi, nešto se družite, pa kao ajde za pokoj da se jede, pa za pokoj nekako da se pije i sve to, mislim da to ima baš upravo taj efekat da ne bežite u samoću. Jer samoća je... To vam je prvi impuls kada tuga, se tako situacija desi. Da, tuga čoveka i samoća ubija. Mislim da je sljedeća faza neka depresija i da zaista treba razgovarati za sve ljude koji beže previše u sebe i koji beže iz te socijalizacije, da oni svi treba da potraže pomoć psihologa, neuropsihijatra i da taj jedan razgovor zaista može puno da vam pomogne, jer za Boga milog to je razgovor sa nekim ko je čitač vaše duše. Kao što idete kod stomatologa da on pročita koji problem imate sa zubima. Koja mi čite što je duše vama? Pa to je, mislim da je moja sestra najviše. Sestra? Da, a i Boban je taj, mislim i dece, jako smo bliski, pa znamo jedni drugi da vrlo jednostavno pročitamo. A ima neka priča vezana za pesmu Uđi slobodno? Ne, osim da kad smo počeli da radimo Marina, Mili i ja, da sam ja... Marina koja, mislim, evo se kad pomislim na nju, potpuno sam... Stvarno se izvinjam. Mislim da se neće roditi ni ponoviti jedna žena tog senzibiliteta. Ona je bila jedna takva magnetna rezonansa svih tih naših duša. Žena koja je osjećala sve što mi prolazimo u životu, da joj čak to uopšte i ne ispričaš. I prosto je njen odlazak je onako jedan neverovatan gubitak, znači na čitavoj našoj toj muzičkoj sceni. Ali ona zna da moje pesme treba da budu pesme koje ne smiju da imaju nikakve radikalno teške reči. Znači, ja ne volim to, ne volim ništa da je krvavo, ne volim da je smrtonosno, ne volim da je brutalno. Brutalno izgleda. Da, i kriminalistički, onako. Ja volim da pevam o ljubavi, o emociji, onako, da ja patim toplo, suptilno i nežno, da to, jer to kod mene nikad ne bi volela da patim previše, da patim eksplicitno toliko, jer ima neko drugi ko to radi. Aha. Samo ako si sociopata, možeš da ne osjećaš ništa, je li tako? Znači, meni su godine donele neki, da kažem, stvarno neki mir, bez obzira. Znači, pre svega, to je neka zaista potvrđenost u poslu. Pa ne znam, pravo ti kaže, verovatno, gledala sam šta se dešavalo kod mene i kakve su neke moje prijatelje. I kakva sam sigurno, ja sama mislim. Svi smo mi žene ponegde malo mazohisti, tako da. Tu sam žicu morala malo da provedem i kroz neki svoj tekst. Postoji nešto za čini celo života čeznate, nikako da vam se to desi. To možda neki evropski lotovi. Šalim se. Ma to naravno, šta će mi, taman posla. Pa možda čeznam jednostavno da samo bude sve u redu. Jer kod mene... Celog života su uvijek bili neki problemi i sa decom, i sa mužem, i sa roditeljima. A te bolnica, ovaj Miloš, je u 6 mjeseci imao tešku operaciju zavezanih creva. Zapravo 2 operacije. Tako da sam ja, maltene, stalno bila u strahu za tu decu. Časna reč. Stalno bih voljela da sve bude u redu, da malo mirno bude. Ne mora baš totalno mirno, ali da se malo iščupam iz tog haosa u kome se nalazim. A hoćemo sad za gledalce televizije Blic, uđi slobodno. Može.
Evo, pop, mikrofon. Pop pesma, uđi slobodno, da. Evo. O, kako uzimaš mi da, kad korake ti čujem, i ko da nije noć, san me ne hvata, ma dođi ovde sam, iza zatvorenih vrata. O, kako ulivaš mi strah, da gubim te polako, da s naše sudbine para pozlata, ma budi opet moj. Iza zatvorenih vrata uđi slobodno, vidi da li dišem, hiljado sam ti, ja života dana, dođi uzmi mi još i ovaj jedan što sam s tobom imala. Uđi slobodno, to je samo ljubav, kada vidim te srce svoje čuje, znam da nikad mi ništa nisi dao, a ipak sve ti duguje. Ja sam ipak kafanski čovjek, može sad, pazi kome zavidiš, dve za redom, molim te. Može. Stajala sam tamo, srećna i sama, slobodna, nikome kriva ni dužna. A ona se ljubila sa tobom i ne znam zašto činila se tužna. I čega sam bila tako željna, ni sada ne vidim. Pa počak na tebi da joj zavidim. Samo kamen kuca, tu gde ljubiš koža puca. Znala sve i na sve pristala, samo jednom sam zablistala. Nije ljubav sve što vidiš, zato pazi kome zavidi. E, ovako ćemo nas dvoje koncert, jedan Hvala. Ceo. Jel može ovako da se peva jedan koncert? Meni je to toliko suptilno, toliko nežno. Nekako znači, mislim sam, da... Znači, se poklopim misli. Ja sam odlučila nekada su, i ti si bila hiljadu puta s koncertom, pa sa koncertnim bendom, pa sa harmonikom. Sad ove sezone beli klavir i ajmo tako sve otpadno da bude. To mi je divno. Je ti lepo? E, a tebe kad... Nekako me čuju, kao da me bolje čuju, nekako bolje sebe osjećam. I uživaću. A dobro, pogotovo kad je tu maestro sa mnom. Ozbiljan. Još ako su gledalci sipali neko vino, uživaće. Da, mi pijemo vodu, izvinjavam se. Ako imaju koga da zagrle, nemaš ti takve trenutke obične? Sedite popodne, zagrili ste ispod ćebeta, gledate neki film. Da, ja se obično onako nekako strovalim na pola njega. Filma. Ko zaspi na pola filma? Ili Boba? Pa, znate šta, ako smo umorni, to onda je... Vratimo ovo sad, aha, možeš da vraćaš. Pa ovo je tehnologija veoma uspešna danas. Ja danas kad sam rekla, u stvari neki dan ljudima da ćeš ti biti gošća i tako dalje. Mnogi koji su odrasli uz tebe su zaista reagovali, čak neće se naljutiti. Jedna koleginica je ponela belu majicu da joj se potpišeš jer si obeležila život. Čekamo tu belu majicu. I ti znaš prosto gde god se pojaviš, ljudima je drago, milo. Ima onih koji ti ne pogledaju tako kao da im je drago? Ima oni koji te popreko gledaju? Pa, naravno da ih ima, ali mislim, ja njih niti želim da primetim, niti želim, da, ne želim da im dam kredibilitet uopšte, zato što... Evo, voziš nekad u konflikt kad vidiš to? Pa ja sam jedna veoma ratoborna osoba, znaš, tako da ne volim da me niko takne i da me neko dira.
jer ja sam se izborila za ceo svoj život i za svoju karijeru. Bez obzira na te silne telohranitelje i sve to, znači ne volim kada neko pravi bilo kakav atak, znači na mene, i savetujem im da me ne diraju zato što ja sam osoba koja volim da uzvratim udarac. Ali ne volim da obraćam pažnju na... Znači, ja obraćam pažnju samo na onoj koji me... Posvećena sam onima koji me vole i poštuju. Ovo ostalo... Ja i ti smo mnogo puta pričale i o tvom odrastanju i početcima i mladosti. I ima to u arhivi RTS-a. Ali svi mi i Balkanska ulica jeste priča i o tome. Svi mi koji smo odrastali u nekoj Jugoslaviji, u nekim malim mestima, na određenim moralnim vrednostima i tako dalje. Negde i roditelji su podrazumevali, ako si otišao od kuće i upisao fakultet, ti sigurno nećeš da se vratiš, ti ćeš uspeti napraviti sebi bolji život od ovoga koji ti mi nudimo. Ma koliko on bio savršen i divan. Da li se sećaš tog trenutka kada si došla u Brčko i imala ti osjećaj da si opravdala poverenje roditelja, a boga mi kad si na ulici da znaš to su ta kola koja vozim, to je ta haljina što sam ja sve samo i sebi i uspela sam. Pa, kod mene su nekako okolnosti bile takve da se kod nas podrazumevalo da ću ja da idem na fakultet i da ću ja da studiram, bez obzira da li će neko ostati kući gladan. Znači, to je u takvim porodicama bilo sasvim normalno. Ja sam upisala turizam na Prirodno-matematičkom fakultetu i podrazumevalo se da ću ga ja završiti. Međutim, ta nekakva moja logika gde sam ja razmišljala da bi ja trebala ipak da radim, da zaradim neki dinar, da se skinem, kako bih ja rekla, sa porodičnog budžeta, da dam jedan doprinos svoj, jer ja već imam 19-20 godina. I taj osjećaj nekakve odgovornosti da ti želiš da pomogneš i samoj sebi i da ti moraš da nekako uzmeš taj svoj život u svoje ruke, kod mene je veoma rano se razvio. Nije mene niko na to terao, niti su me terali ni otac ni majka. Ja sam prosto nekako tako rođena da želim da stvorim svoj sopstveni novac, da ne molim nikoga ni za šta. I kada sam otišla da studiram, veoma brzo sam shvatila da ću morati početi da radim. I u nekom tom svom razmišljanju sam srela u Brčkom, srela sam tadašnji Lira Show, današnji Slatki greh, gde smo se mi dogovorili o možda nekoj kao saradnji, postoji nekakva mogućnost ili tako, gde se ta mogućnost na kraju i desila, da ja nisam mogla da verujem da su oni mene stvarno pozvali da ja dođem i da razgovaram sa njima. Ja sam posle... Teško je bilo objasniti mojim roditeljima da bih ja volela da radim i da vanredno studiram, jer je to već bio ozbiljan alarm. Vanredno studiranje, to nije dolazilo u obzir. A ja sam nekako, kao da sam razgovarala malo sa svojom sudbinom i shvatala sam da ja nemam uspešne i bogate roditelje, ja nemam ničiju pomoć. Znači, ja moram nešto sama da uradim u svom životu. Tako da sam pristala i počela sam da radim sa Lira Show, Slatkim grehom, snimila sam. Ja sam posle 6 meseci rada već kupila auto sebi. Volkswagen beše. Volkswagen, beli buba. Ja sam mislila da sam ja na krovu sveta, da to što sada radim, da ću studirati, završću taj fakultet, pošto mi to nije bio nekakav problem. Izvini, je bilo ono ušlo Volkswagen, pustila muziku, gledaš kroz otvoren prozor? Išla sam kad sam došla, ne, ja sam toliko vozila, ta buba nije mogla da ide više od 140, on se na 120 raspadao. I onda kad sam došla u Brčko,
Onda sam tri kruga išla kroz grad da me vide. Međutim, niko me nije video. Kako nije video? Ja mislim da me niko nije ni konstatovao uopšte. Znači, nikada posle toga nijedan auto koji sam kupila ili dobila na poklon za moje rođendane ili neki godišnjice ili tako, nikada me nije toliko obradovao kao taj Volkswagen. Ali ja sam već tada mislila da sam ja uspela. I da sam, ja sam bila samostalan čovek. Radila sam, zarađivala sam. Mogu da pomognem svoje roditelje, mogu da pomognem nekako da budu svi srećni. Momci vele, šta će tebi sele, grlo belo, a zanosno telo, noge duge, oči pune tuge, uvek sama ili s devojkama. Duge noge za igranje, bito telo za gledanje, belo grlo za pevanje, samo oči za plakanje. Duge noge za igranje, bito telo za gledanje, belo grlo za pevanje, samo oči za plakanje. Međutim, ja kako ja kažem, kosmos ili nazovite to kako god hoćete, da li je Bog ili bilo šta drugo, ima ta vrsta energije i ta sila uvek imala mnogo bolje planove za mene nego što sam ja uopšte mogla i da zamislim. Ali, što reče naša drugarica, psihologist... Dođi do nje, ima još nešto da pitaš. Ne znam kako da, kako da izgovorim sada njenu profesiju u ženskom kako rodu, pošto je... Kako se nemam taj problem. Ja isto. Psihologistički čkilja. Ja moram da kažem, ja sebe govorim novinar, voditelj, da ne govorim ženskom rodu. Mene su, kada sam predstavljala, moj bend, kada sam predstavljala Maju, koja svira saksofon kod nas, ja sam rekla naš saksofonista, gde su me ispravili da se ne kaže na... Pošto ona u ženskom je saksofonistkinja. Da, sad prave problem oko toga. Da. Znači, ja mislim da ima mnogo većih problema od toga kako... Ma da. Ajde nekaj nešto na tu temu. Imam koliko hoćete. Negde smo svi mi, i vi i ja, učeni kao deca da treba da budemo poslušni. I bili smo nagrađivani, dobijali smo ono što želimo kada god slušamo, kada smo malo preglasni ili malo tvrdoglavi, umeli smo da dobijemo i neku kaznu, neke restrikcije i tako nešto. Mi smo išli sami da uberemo sebi šta. Ne, to, ja to, kažem, nama ne može niko ništa. Baš za... Kaže, ide bar i štap. Ja gledam najdeblji. Ako je tanak, ostane masnica. Ako je onaj deblji, malo, znaš, imam utisak da će manje da boli. Znaš, sam probala i jedan i drugi. Svi smo. I to su mame bile zadužene za to. Da, samo mama. Ili tata po direkciji mama. Ma kak, ne, oni su predivni. Znaš, i očevi su bili blagorodni, svi. Jao, da, baš šta. Svi. Mama je bila onako ozbiljna, ali sve što sam naučila u životu, naučila sam o nje i ona me veoma ozbiljno pripremila za ove život gde sam ja kao jedna toliko suptilna i nežna žena. Ne znam kako vi sebe gledate, da mi živimo u ovakvom jednom veoma toliko grubom i napornim profesijama, toliko napori, toliko teških momenata u životu da mi nije pesme i moje porodice, ja mislim da bi ja zaista trebala da idem kod terapeuta svaki dan. Svako, ja kaže, ja idem kod terapeuta. Ona koja je psihoterapeuta, ide kod psihoterapeuta. Možda ću ja to morati da isprobam. Ja pišem romane, pa sve na papir. Eto, tako se lečim. Pa ja pevam. Ti pevaš, da. To je lakše. Šta kažeš, dođi? Može pitanje. Može, ajde. Ajde. Na sve to naše vaspitanje, često mogu da čujem, meni na žalost, neke žene koje kažu treba da znaš i da zaćutiš kada zatreba svom muškarcu. Takve bolje prolaze. I onda kada pričam ja sa ženama koje su uvek iza svog stava i drže se nekog svog mišljenja i dožive neki brodolom i one kažu pa možda su te druge i u pravu.
Šta vi kažete, postoje li stvarno muškarci koji cene i koji se zaljubljuju u žene, koji imaju svoj stav, koje ga glasno pokazuju i da li ostaju sa njima ili ipak to se njima svidi samo na početku, a onda posle isto to počne da im smeta? A da se ne zove Boga živim. Ja lično mislim da ne postoji pravilo nikakvo što se tiče veze i da... Ja verujem u tu ljubav, verujem u te feromone, verujem u tu neku energiju privlačnosti koja je između muškarca i žene i verujem zaista u kompromise. Ali mislim da ne postoji pravilo da mi sada... Jer da postoji pravilo, mi bi ga... Da. Mislim, ja bi ga... Možda bi svako koji je bio dugo u braku, možda bi ga napisao. Ja verujem da treba da... Brak nije zatvor. Brak je upravo jedna zajednica u kome treba da mi ljubavlju, snagom i podrškom pomognemo jedno drugom da izrazimo sebe. Čak i to što nam se možda ne sviđa i ne dopada i da kažemo to, da izrazimo to, a da se u interesu opstanka tog braka prihvate sve te stvari koje nam ne odgovaraju. Mada smo mi učene, mislim da smo mi poslednji mamuti, barem ja sam onako, pripadam toj mamutskoj nekoj generaciji gde ja smatram da se treba boriti za brak, za porodicu, za vezu i ja jesam za to. Ali ukoliko u tom braku ne gubite svoju sopstvenu ličnost, ne gubite svoj sopstveni identitet, ukoliko je on znači zdrav i normalan, i ne gubite ipak neku svoju slobodu, jer mi nismo došli da provodimo vreme sa nekim koji će nam uskratiti tu neku našu životnu slobodu, da se ne bavite poslom koji... Jer nikad zloba nije uskraćivao. Ne. Niti ja njemu... Pa ja ne verujem, mislim da on nema razloga uopšte da bude... Da vam se čini da možda ove moje generacije danas nisu toliko spremne na kompromis? Ja lično mislim da ove nove generacije ih ne interesuje uopšte, jer mi smo nekako navikli da budemo i diplomatično u tim brakovima, čak i mnogo puta kada nam nešto i ne odgovara i da prećutiš i da mnogo toga sačuvaš zato što imaš nekakav viši cilj. A nije to lako. Ne, to je, vidite, da vam kažem nešto, to je jako teško. To je jako teško ćutati, ali možda treba pronaći pravi trenutak pa sesti, pa otvoriti. Nekad nije dobro. Treba naći trenutak kada se neke stvari izgovore. Jer najgluplja stvar mi je... Mislim, ja to stvarno moram da izgovorim. Mislim, ništa se ne rešava. Kod pametnih žena stvar se ne rešava u krevetu. Ja? Ne. Kod pametnih žena stvar se rešava... To što je problem, to se rešava pričom i razgovorom. A ljubav kao krevet i sve to što ide, to je... Eto gde sam ja grešila. Ne možemo. Znači, ne tu ništa se ne rešava u spavaće sobe. Da, sve da. Se rešava kroz priču i kroz razgovor, a spavaće sobe je... Dobro. Spavaće sobe. U nju se spava. Hvala, Dunja. A zamislimo sada... Zamislim sada nisi udata i da Boba Živinić ovo ne gleda. I onda ja tebe pitam, ja ti se i dalje odvaraju ili dalje onako neki ginu za tobom i pišu i šalju sveće. Ne, meni je to drago. Kako rade. Da mi nije, kako da mi nije drago? Ali to su neke moje male slatke tajlje, naravno. Dobro, da ja to leću. Da, nećemo mi to da odajemo. Jer da nije toga... Pa zamislite da... recimo da moj Boba nema neke svoje još uvek neke žene koje ga obožavaju, koje ga vole, koje... Evo, ja kako ja svaki put kažem i pred tobom, ja kažem, Bože, koliko si lep. Da, i koji ga onako obožavaju. Baš smo bili u Monte Carlo skoro, gde je došla jedna naša poznanica. Ona je tako Bobo izljubila i izgrlila. Ja nama je samo svima rekla, čao. Stvarno? Bobo najviše voli. Nisi rekla slade ruke, nisi. Jao, to bi bilo toliko slatko i to je... Znate kako, nismo mi koji smo se poženili i poudavali, nismo mi sada
neko ko neko drugi ne treba da nam kaže ili da nam prosto kaže neke svoje emocije, je li tako? Ali nije lepo ako se te emocije zloupotrebe javno i na jedan onako nepropisan način. A čekaj, pre nego što si strela Bobu i kad si bila zaljubljena i u nekim vezama i tako dalje, na početku jesi imala neka konkurenciju? On ima neku drugu, pa ti sad treba tu da se izboriš. Jesi ne, umela ja to? Sam, jako ne, rano sam... ja sam stvari jako rano sam počela da pevam, tako da ja nisam stigla da se zabavljam. Evo, to je jedan od mojih hendikepa. Ali sam shvatila da treba da postanemo istorijska ličnost i legenda, tako da, mislim, bravo, koji muškarac više ili ljubav, ono, pa neće me to učiliti istorijskom ličnošću. Mislim, bravo, jedan manje, jedan više. Mislim, potpuno je to nešto što nije bio, to nikada nije bio moj cilj. To su bile za mene neke onako prolazne stvari, dok ne dođe pravi se. Bravo, sa pravim, genu, onda praviš sve. Bravo. A ove polu formati, aha, to ništa, to, ma to me ne zanima. Ćemo sad ti si moj greh. Može, ajmo. Daj na mikrofon, evo ga. Evo ga, tu je. Za tebe ja sam poslednja i nikad ona jedina, a srcu mom si svetinja i robija. Samo za korak ili dva, opet mi bežiš kao pre, moja te suza ne stiže i ne briše. Ti si moj greh, i što me manje voliš, više boliš. Ti si moj greh, koji mi krade uzdahe. Ti si moj greh, samo zbog tebe hoću u samoću. Praštam ti sve, jednom se voli, jednom umire. Moram ovako da pevam na koncertu. Mnogo mi se sviđa ovo klavir, samo ti, da, ja i ti. Da li, nisam mislila da te pitam, ali sad mi prolazi, te slušam sve vreme dok, da li postoji šansa da se ikada više ponovi karijera i harizma, okolnosti i atmosfera u zemlji, pa da mi ponovo imamo Zdravka Čolića, nekog Balaševića, neku Brenu, neke mame koje popodne istručavaju haljinama do prodavnice kućnim, pa da kupe jaja za palačinke, pa ta. Jel ima šanse išta od toga više da se ponovi? Jeste vi stvoreni, da biste se vi bili to što jeste i da nije bila ta zemlja Jugoslavija, da nisu bile takve okolnosti ili su i okolnosti uticale na vašu karijeru? Ja lično mislim da je sve uticalo na moju karijeru. Znači, nekakva ekonomska nestabilnost, jer ja znam kad sam ja tek počela da pevam, kada su razni psiholozi, sociolozi i svi ostali olozi govorili da sam ja proizvod ekonomske krize. Čitala sam ja to, naravno, sve. Ja sam Jugoslovenka, hoćiš tu mi more Jadransko, hoćiš tu mi kacje Panonsko, sretna mi je duša slobodena. Međutim, ja nekako mislim da mi smo imali političku, ekonomsku situaciju koja je bila takva kakva jeste. Mi smo jedno turbulentno balkansko područje gde već sam, da ne pričam sada ja kao ovi olozi šta je to, kako je to bilo. Ja sam nastala, zahvaljujući ipak čitavom tom okruženju, tim mojim talentom, zato što pre mene moja majka je fantastično pevala. Okay. Zatim moja nena, Nana, mamina mama, je bila jako talentovana. Ona je, njoj je moj deda kupio harmoniku, to je bilo znači posle Drugog svetskog rata, gde je ona bila samouka i svirala je harmoniku i pevala je, da?
Znači, kod nas je taj status nekako žene bio na neki način izprivilegovan, da se poštuje talenat jedne žene koja, znači, može da peva, zna da peva. Ja sam imala zaista veliki suport od mojih roditelja i od moje majke, od mog brata i od moje sestre, od društva gde sam ja odrasla u Brčkom nekih 19 godina. I posle sam ja to svoje samopouzdanje, samo sam ga bildovala. Nije niko više mogao da me... Ja sam već znala sa 16 godina da ću ja raditi i da, mislim, znala ću biti toliko uspešna, zašto tu reč zvezda na neki način nešto ne volim, jer danas više nije popularno da budeš zvezda, danas popularno da budeš diva. Diva? Da. Dobro, da vratimo generalno najbolje emisije. Prva gošća u 21. sezoni, Diva, Lepa Brena. Da. Jer to su sada neke novi... Diva koja brutalno izgleda. Tako da bio naslov. I onda mislim da je to vreme i da se više nikada neće ponoviti ni jedna Lepa Brena, ali neće se ponoviti ni jedan Toma Zdravković. Tačno. Neće ni jedna Josipa Lisac, ni Arsen Dedić, ni jedan Safet Isović, ni Miki Evremović, ni jedan Zdravko Čolić. Mi smo obeležili jedan Đorđe Marijanović. Mi smo obeležili jedno vreme. Bilo je to vreme takve nove dive koje će reći zvaćete me od sada, tako i tako ćete mi se obraćati. Ima da te ga zoveš. Da, ima tako da i zoveš, da. Jer i ova nova generacija žena i muškaraca od 1991. godine, mislim da su svi na neki način kao da će sada izvade pištolje i da nas i maltretiraju i ovako i verbalno i na bilo koji način. Zato što su nas učili da budemo vaspitani, moralno-etički ispravni. Da drugi primete koliko vrediš, ne da ti drugima govoriš koliko vrediš. I da ti nikad ne pričaš o sebi u superlativu i da nikad se rečenica ne počinje kada pričate sa ja. I to je bilo tako u svakoj kući. Intelektualaca, radnika, partijskih službenika, to se znalo. A sad nije, sad je ja. Da, sad je samo ja. I mislim da je to, za mene to jako, za mene, ja nisam adaptable za tu neku novu situaciju, mada poštujem svaku ko se izbori za svoje mesto pod suncem, ali ja smatram jednu stvar, da vaspitan čovek, dete, žena, muškarac, nebitno je. Znači, nije bitno da li si ti odrastao u nekom bogatom ili siromašnom vremenu. Nije bitno da li si ti odrastao u nekoj ekstra bogatoj ili nekoj ekstra siromašnoj porodici. Kulturno odmereno vaspitanje je vaspitanje. To nema veze sa novcem i sa bogatstvom i sa... Vaspitan čovek je, može da bude i siromašan i jako bogat. Znači, to je nešto to što mi nosimo. Mi živimo u jednom jako otvorenom, veoma transparentnom sada sistemu gde mladi ljudi misle da sve što postoji treba da se stavi na Instagram. A sve više ima i komunikacije, a sve su usamljeniji. Duša je uvek bila ista. Ljudi su depresivni, ljudi traže društvo, mladi ljudi su usamljeni zato što ne znaju da se duša čita iz očiju, iz komunikacije, a ne na telefonu i na... Od ovih ljudi koje smo spominjali, s kim si od njih najviše volao se sretneš, zapevaš?
iz tog vremena? Ko ti najbliži onako po toplini? Ma ne, ja sam volela tu... Ja sam veliki poštovalac i obožavatelj uopšte ex-jugoslovenske muzike. Znači, Gabi, Arsen, Tereza, Josipa Lisac, Kićo Slabinac, znači sve što je nastalo iz tog perioda. Zatim Bosanskog Sevdaha, Safet Isović, Nada Mamula. Znači, cela uopšte, cela plejada, Silvana Armenulić, ne znam, pop muzike, zaboravila sam spomenem i Škovača, recimo. Zatim, Oliver Dragojević, mislim, stvarno se izvinjava, ne mogu toliko, da, rock muzike bosanske, vranjanske, makedonske, mi smo sve to upijeli. Za nas su festivali bili Iliđa, Splitski festival, Beogradsko proleće, Opatijski festival, Eurovizija, Olimpijada, mi smo sve to upijeli, mi smo odrasli na vrednostima pozitivnim, zato što na TV-u nije mogao da bude kreten. Znači, na TV-u su bili ljudi koji su nama, na neki način, su ljudi bili koji su napravili nešto u svom životu. I zato smo mi odrasli na tim nekim normalnim i pozitivnim postulatima. Ko te najlepše dočekao? Ti početnica, cijela Jugoslavija priča o tebi, pojavi se na nekom festivalu, tu su neki ljudi koji već imaju ozbe. Ko ti onako rekao dobrodošlo u ovaj svet? Odlično si mala. Pa ja kada sam snimila pesmu Čačak Čačak, kada smo trebali da izvedemo tu pesmu na hit paradi, kada sam ušla u žensku slačionicu, prvo su me nekako sve pevačice onako odmerili, jer sam ja bila u nekim bermudama, mama tu sašila od Lamea, to je nešto bilo onako mladalački i sve. Došla je Vera Matović i pitala me, dušo moja, jesi ti za kafu? Da, da, da. Nekako mi je ona ostala nekako jedna onako prava onako narodska žena. Bravo. Nije niko imao nikakav animozitet, ali da smo gledali, odmeravali svi jedne i druge, jesmo, ja tada nisam imala ništa toliko skupo da kupim sebi, ali mislim da nije suština uopšte u skupoći, nego je suština u originalnosti. A pre nešto zavolim još jednu pesmu koju isto volim, omiljenu, i to će, svi će da volim. Skuvajte kafu, sad će biti jedna pesma koja će vas... Ona ima, sve su joj moje omiljene. Mnogo raspolom, da, ja sam od onih, sve mi je omiljeno. Šta sam htjela da te pite, vidiš kako sam ja ušla u godine, nosim naočare, zaboravljam šta sam htjela da pitam. Znam šta sam htjela da te pitam. Da li postoje neke tvoje karakterne osobine ili neke tvoje vrednosti ili sposobnosti koje bi, da mogu da se poklone, sad poklonila nekoj pevačici i rekla, e, ovo ti je za sigurno da ćeš uspjeti. Jel ima? Pa, bilo je tu dosta neke pevačice za koje sam ja procenila da će biti zaista uspešne, kao što recimo Aleksandra Prijović, Živojović. Aleksandra Prijović, dobro. Snajka. Dobro, nju sam onako, odmah sam šmeknula, snimila, ali ima tu još njih koje bih, kada bi ih ja, recimo, da imajte da kolege iz tablida, sad nedelja, trebaju sutra nešto da objave. Šta, neki skandali? Neće skandal, samo da li te Aleksandra posluša kad joj daš neku profesionalnu sugestiju? Ne, ne, kako da ne. Ona je jedna mala pametnica koja zna da čuje, ali je prosto svoja i to je isto vrlo važno, da bude svoja. Nije, znači, ono kao učenik koji samo gleda i trepće ili tako. Ona je svoja, jako vredna i poslušna i vide se da je uspešna. Naravno, ima Filipa pored sebe koji je zaista je ozbiljan producent. Znam zašto me vređaš i znam kako to boli, ali ne znam i neću saznati da li ću i kad i kog tako ljubiti, ali ne znam.
Uspela svojoj deci, sve majke mi to želimo, a nekad uspemo, nekad ne uspemo. Ta neka svoja iskustva vezana za posao, za međuljudske odnose, za ljubav da preneseš, ili to ljudi moraju da prođu? Pa, ja lično mislim da mi roditelji pokušavamo da izbjegnemo svaki par našeg deteta. Jeste. Međutim, to je neminovno, moramo da ih pustimo da padnu. Jer kroz pad će naučiti jednu novu lekciju šta više ne treba da urade. Ne možemo da ih sačuvamo, ali oni su, sva trojica, dosta su, uticalo je to naše vaspitanje. Bogom i ja smo okrenuti privatno jako porodice. Svaki roditelj propusti nešto. Ti uvek misliš da si bio najbolji, da si bio fantastičan i sve. Ali bitno da su oni dobili su ozbiljan jedan temelj. Mi njih ne možemo da sprečimo da, rekao sam, da padaju, ali oni su momci koji imaju dobre moralno-etičke osobine i radoholici su, profesionalci. Prosto prepoznajem, ja i Boba prepoznajem u njima tu vrstu tog perfekcionizma koji je bolestan i kod mene i kod njega, svako na neki svoj način, ali mislim on, znate kako, čovjek je nekako srećan kada je prvi u selu, zamislite kada ste svetski šampion, znači to je ona mala jedna lopta koja se vrti, ne znam, nije i kada kaže vi ste svetski šampion, čestitam. Ja sam srećan što sam šampion tu gde jesam. Dobar smo tandem i dobro vodimo to, nekako hendlujemo. Ne žalim ja davno izgubljene snove, ni dane prošle, živim za nove. Nebo moje još je puno ptica i novih ulica. Nikad više ona što se boji, u tišini senke tvoje broji. Za plaku izmakle tropeje, naše odiseje ljubavi. Hoćemo sad duge noge. Nije pesma za zluklavir, ali molim te, jel može? Ajmo da vidimo i to. Kako da ne, ajde. Ne, moramo da probamo ovaj malo folk žan, da vidim kako ćemo nas dvoje to da... Op. Momci vele, šta će tebi sele, grlo belo, a zanosno telo, noge duge, oči pune tuge, uvek sama ili s devojkama. Duge noge za igranje, vito telo za gledanje, belo grlo za pevanje, samo oči za plakanje. Duge noge za igranje, vito telo za gledanje, belo grlo za pevanje, samo oči za plakanje. Bravo! Jo! Hvala! Dobro nam ide ovo. Slušaj, sad ovako iskreno ti kažem. Ja nisam osoba koja je zavidila, kad vidim da neko nešto ima, ja pomislim, joj, ja bi ovo volela. I onda svaki put kad tebe vidim ili kad te slušam, ja kažem, jao, naroče dok sam bila mlada. Evo, sad ću ti kažem, dok sam bila mlada i recimo, gledam tvoja karijera, pa svada s Bogom, evo da sam. I onda sam ja ovako htela. Htela sam da imam muškarca poput Bobe, koji me voli do neba. Htela sam da imam sinove i htela sam da imam noge kao ti. I sad ovako. Kad se skupe ovi moji koji su me voljeli, može da ispadne jedan Boba.
jedna čerka odvredi šest sinu. Znači, tu sam isto namjerena. Ali te noge nikako. Aj na tretmane ove, aj na one. I onda neki dan sam ti rekla, vidjela sam da imaš sad kolekciju čarapa. Jeste. Lady B. Ja sam rekla, ajde, donesi da ja pokušam da imam noge slične. Vidi, ovo nešto moram da ti kažem u veze ti čarapa, da je to jedna moja, ispunio mi se jedna životna želja. Dobre. Znači, moj muž mi je ispunio jednu životnu želju, jer to je moja želja još od 1987. godine. Dobre. Ja sam žela da napravim svoje hula hop čarape. Međutim, tada nisam imala s kim, turbulencije, ovo ono. I pre 2-3 godine sam rekla, ajde, molim te da sad krenemo u realizaciju toga. To su vrlo, vrlo posebne čarape. Mislim da su čarape probleme svake žene. Jesu. To su čarape koje... Aj, zategnu nogu da bude, a da ja ovako mogu. Ovako ćeš da izgledaš. E, sledeće emisije ovako ne, ja vodim. Imam, ovde će imam... biti generalna najava, ne, ja ovako. Nego ćemo se nas dve da slikamo u tim čarapama. Dobro. I objavit ćemo našu fotografiju. Može. Tako da vide može, te naše lepe noge. Može, čarape su posebne zato što su veoma suptilne. To su čarape sa hijaluronskom kiselinom i zlatnom prašinom koja se proizvodi, niti se proizvode u Španiji, dobro, a ovo je jedan italijanski proizvod koji je toliko suptilan i nežan da... Yes. Se ta razlika osjeća, a pošto ih ja stalo držim na svojim nogama... Dobro. Znači, nas već ćemo sledeći put... Hoćemo. Prošetamo u njima. To je moja tajna. Dobro. Jer ove čarape od 70 dena tako zatežu nogu i dobro, ne vide se ni ožiljci, ni celulit, ni ništa. To je od 70? A izgledaju tanko. Izgledaju tanko, ali to je tajna mojih savršenih. To ćemo. Nas dve ćemo to da slikamo. A ćete raditi one ovako samo držeće? Mi single žene ne smemo baš mnogo da se utopljavamo. Ne, slažem se. Ne, ja mogu kada ovo krene da napravim jedan totalno seksi program. Eto. Ja to nisam nikada nosila, a valjda nije bilo potrebe da... Stvarno nikad nisam nosila? Ne, nisam časna reč. Ovo je, znači, to... taj program, ali... Sasvim razočarala. Ne. Ja sam mislila Brena i Bova smo svilena posteljina, pa Brena je večito u nekim tu čipkama, pa to ovako, ne, pa onako. Ne. Meni vatra u očima i sam ugasim svetlo. Vidiš, ma sve sam pronašila. A reci mi sve kad smo kod ovoga. Nemam vremena to, te... Te halte, znaš, te ovo, te ono. Znaš koliko mi radimo i koliko smo mi zauzeti. Kad bi mi to sada... odugovlačili i čekali, znaš. Nema, onda dok opalimo sveće, dok skinemo ovo, dok, ne, to sve dobro. Da. Dobro, jasno. Ne, puno se prvo ja otkrivam ovaj moj intimni život, da. No ne, više nema što je nogice jednostavno nešto. Ne, tebi će biti nogice iste ovako, zato što ćemo mi da se slikamo. Sljedeću emisiju, ja sedim ovde, gost neki, ja ovako. Tako je. Mlatim nogama. Tako je. Biti žena u biznisu, kad smo već kod biznisa u Srbiji, je krajnje neprivilegovana situacija. Kada je muškarac šef, on je, ako je strog, vrlo harizmatičan, on je baš autoritet i on je baš lider. Kada je žena stroga, precizna, tačna, ona nije autoritet, lider i harizmatična, ona je jedna veštica. Pa ja mislim da se malo... se malo promenilo. Mislim da se promenilo zato što mi sada u vladi, kao što vidiš i sama, mi imamo u vladi puno žena. Drugo, valjda ja čitam ono što želim da znam i pratim koliko ima žena veoma uspešne koje su lideri u svojim kompanijama i dopada mi se to etabliranje uspešnih i njih ne interese uopšte da li su one slatke ili nisu slatke, zato što nijedan šef nije... Pa ne verujem da je šef možda bude toliko sladak, zato što kada vodite jedan posao, tu nema nikakve previše slatkoće. Tu morate biti veoma praktični i da je... Mislim da se
Ne, napredovala je ova zemlja jeste. Što se tiče dobro. Toga. Jeste, dobro. Jeste, Dunja, ćeš ti neko pitanje? A drugo, ja volim, meni je ceo taj posao, baš upravo vodi Boba i Filip. Aha. I ja sam srećna što oni to vode, bravo. A ja sam tu da to promovišem, ja ću i dalje baviti se, znači, generalno lepšim delom. A čekaj, još, ja znam da sad postoji bar 30 ili 20% gledalaca, pa makar i oni bili predivni gledalci televizije Blic, koji će reći, dobro, šta će je sad ovo? Šta će je sad ovo? Sa pa moje pitanje... Taj primitivizam ne mogu da se... Svi mi koji funkcionišemo na adrenalinu, razumemo se. Šta je to što tebi u nekom momentu jutra i večer kaže, imamo, ja bih ovo? Ja bih još da radim. Psihologija... Nebitno je koliko sam stekla, ali rad je smisao života. Moj cilj, nego ne smem tu rečenicu da izgovorim, ja ne mogu da pričam o novcu, zato što... Ti kada ideš na koncert, ti ideš da pevaš, ti još uvijek voliš. Ja to još uvijek volim. To je moja ljubav i to je moja strast. I to je privilegija koju sam dobila genetski kroz kosmos. Ja sam radoholik, ljudi koji vole da rade i koji stvaraju. Normalno da postoji ljudi koji će vam napraviti ekonomski elaborat isplativosti vašeg posla. Nisu svi poslovi isplativi, naravno, ali ja želim da budu isplativi. Dunja, šta je pitanje? Ja bih malo o braku da pričam, ajde, izvinjavam se što prekidam. Ne bih, ja sam pristojna novinarka. Da. Ne, nije ništa onako previše lično. Nega kada pričam ovako sa devojkama i sa ženama, čini mi se da im se mišljenje o braku razlikuju. Ona, jedno imaju one koje nisu još ušle u brak, a žele, a jedno imaju one koje jesu. I te koje još nisu ušle u brak, kao da negde gledaju na njega, na neku konačnu destinaciju, neki happy end, jel, zbog svih tih filmova uz koje smo odrasle, a u stvari proces i učenje o sebi, o tom partneru, tek tad počinje. Da, kako je Brena negde gledala na brak sa 20 godina, kako kada je... prvi put postala majka, a kako sad? Ima li razlike? Ima sigurno. Ne, naravno. Pazite, ja sam u veoma onako, kako bih rekla, veoma zrelim godinama kada imam mišljenje o svemu, ali naravno ne pričam o svemu i smatram da ne treba baš pričati o svemu i svačemu, ali kada me pitate... Ja sam odrasla u porodici u kojoj moja majka nikada nije rekla ma nemoj uči školu, ti ćeš se dobro udati, lepo si, pametna si, inteligentna si, doterat ćeš se. Ne. Kod nas se pričalo ovako, ti ćeš završiti fakultet, ti ćeš se zaposliti, ti ćeš početi raditi, ti ćeš da paziš svoje roditelje, jer mi postajemo stariji, pomagat ćeš svom bratu i sestri kome god treba. Znači, ne imperativno, ali humano i ljudski. I ja sam tako vaspitana, ja sam tako naučena i mislim da je to jako ispravno. Tako da ja nisam razmišljala da ću se ja... izvinjam se, moram popijem čašu vode. Ja nisam razmišljala da ću se ja udati i da ću ja time rešiti sve svoje životne probleme. Drugo, uopšte nisam razmišljala da ću da se udam. Zato su tako dobri prošli. Zato što smo mi toliko radili da sam ja zaista mislila da ja nisam baš te sreće eto, da upoznam nekoga s kim bi poželela... Ja nisam baš osoba koja nekog upoznam, pa kažem, ja bih volila sa s njim da provedem ceo život. Ne, ja ljude volim da upoznam. Nikad si Bobu videla, nisi to pomislila. Dobro, ja sam želela njega kad sam upoznala. Želela sam da ga, ja sam njega želela da upoznam. I da se ljubiš. Da se ljubim. Dobro. Da. Međutim, mene su svi na neki način, kada sam trebala da, kada smo se mi upoznali, počeli su da me... da mi kažu da ja treba se malo plašim njega, jer ja kažem, u kom smislu, kao, znaš, on je ipak svetski, on će tebe ostaviti. Da, ove svetske poznate njega, njemu se odvaraju. Da, jer one su hvatačice. Jeste. Da. I princesa Dajana mu se nabacivala.
Ona je bila jedna zaista super dama, ne bih mogla da, ne želim da zaista kažem ništa što bi povredilo jednu zaista takvu ličnost. Međutim, naše su se energije na neki način spojile. Oni su, svi smo govorili, znaš šta, pazi se, čuvaj se njega. Ja kažem, znaš šta, prvo ja nisam nija devojčica ili tako, ja nemam 14 godina. Drugo, pustite me da ja sad to doživim, da ja to procenim, da ja sama padnem ako treba, da se ja sama razvijem, pa ako ustanem, ustanem, ako preživim. Međutim, naša ljubav je pobedila. Naša ljubav je prešla u jednu mnogo moćniju i snažniju fazu koja je, naravno, ta strast je bila neverovatna. Ta strast se pretvorila u nešto mnogo kvalitetnije, nešto, ali i to je trebalo potrošiti. Sve, ona čekam, ona priča, pa brak, pa vaspitanje, pa karijere, pa svetski šampion. Čekam da žena prizna. Strast je bila ogromna strast i prelomna. Pa ne, normalno strast. To je zaista nešto što za početak spoji, što spoji dvoje ljude. Međutim, da vam kažem nešto. Ja lično mislim, kad je čovjek tako zaljubljen i kad je toliko strastven, to treba da se troši dok se ne potroši. Dok ne, kao kad napunite rezervoar. Pa rezervoar, znači, i onda kad počne mozak da ti radi, onda možda pričaš. Ali do tada je prošlo 4 godine. Konačno se sve slažemo. Hvala, Dunja. Brena, ja obožavam s tobom da pričam. Polako se bliži kraj emisije. Vidi koliko ja još imam. Čekaj da brzinski žao. Imam pitanje i za sljedeću emisiju. Čekaj. Da, jel ima nešto? Ti si mnogo intervjua dala i tako dalje i tako dalje. Što nisam rekla, jel? Da li ima, ne, jel ima, samo ne možda mi kažeš, naravno, nego da li ima neki deo tvog života, nešto što se dešavalo iza kulisa scene, što kad bi sad ispričala, plakali bi svi, a nikad nisi? Ima, ali moram to da... Ne, moram to zadržim za sebe. Pa nije se bilo bajka. Ovde je ipak bilo... Ovo je ipak jedna zemlja koja napada žene. Napada lepe žene. I treba se znati ovde i odbraniti. Možda još nije vreme da pričamo tako svemu tome, ali mislim da svaka lepa žena je preživala tu vrstu nekog i teških nekih momenata i to. Prosto nekakav atak. Uh-huh. Atak na vas. Uh-huh. Većina odluka koje se donela bile su fenomenalne za tvoju karijeru. Ima li neka loša? Pa i žao ti što nisi poslušala ima, nekog drugog. Jesi tvrdoglava? Jako sam, jako. Da. Ne znam. Ja to hoću i tako. Da. Jesi? Ja uopšte ne znam, mislim, ja sam u horoskopu vage i za vage važi da sam kao, da su vage neodlučne, što je najgluplja, to je najgluplja konstatacija vagi. Mm-hmm. Ja sam vaga koja se veoma odlučna i jako dobro znam šta hoću i jako dobro znam šta neću. Okay. Ali jesam tvrdoglava i dok se ne razbijem onako sama, ja idem, zato što kažem, ja sam rekao što tako biti i to mora tako da bude, ali ja moram isto tako da padnem kao i deca naša. I onda kažem, ipak sam trebala da poslušam. Kažeš, a? Da. Kažeš onako racionalno, ali ono opao i sve šamarčin kaže, pa dobro, daj si normalna. 100 puta bi stala ispred ogledala pa se išamarala i rekla, dobro, zašto ti to treba, mislim, čemu? Ali dobro. I to sam ja. Ko je najpametniji čovjek s kojim si sedela? Odnosno, šta mene interesuje danas? Svako tako postaneš neka zvezdica i već si vrlo, imaš stav, nemaš lepu reč za drugoga. Da li si ti sačuvala sposobnost da se diviš nekome koji je mnogo pametan? Kako, naravno. Uspešan, lep. Pa, recimo, čovjek koga zaista ja toliko volim, poštujem i cenim je naš venčani kum Jon Tirjak. On je jedna riznica mudrosti, pameti, jedan divan, jedan topao čovjek. Mi smo njegovu toplinu zaista osjetili.
čovek koji je uvek tu kada treba. On je zaista neko koga najviše cenim i zaista poštujem na svetu. Ima to razne pitanje, to neću, dirali smo, mi negde si i odgovorila. Ne znam ko je rekao, neki stranac, da prvih 30 godina života mi stvaramo svoje navike, a poslednjih 30 godina navike stvaraju nas. Koje su tvoje navike koje su od tebe napravile to što jesi? Dobro, ja sam disciplinovana užasno. Dobro. Veoma sam racionalna, zato što ne racionalna u nekom smislu ovde, kada kažete racionalni, ovde se ono misli na novac. Da, i bez srca. Da, i da to treba bude bahato uvek, jer je odlika kao, znaš ono, seks, droga, rock'n'roll. Znaš, u rock'n'rollu uvek mora da bude sve to. A da je odlika uspešnih ljudi da oni treba budu bahati, zato što je bahatost ovde prihvaćena kao i alkoholizam koji je prihvaćen, da je to nešto kao sasvim normalno, da svi piju, da se svi tuku, da se svi svađaju. Ja sam sve, recimo, kontra od svega toga. Ja sam disciplinovana sam i to je ono što me održalo, a mislim da sada više bez toga prosto ne mogu. Šta ti je bilo najteže? Čega da se pridržavaš? Koja vrsta samo? Hrana. Da. Hrana, znači, ne smeš da jedeš slatkiše, ne smeš sada da jedeš, ješćeš tek sutra, zato što večeras imaš jedan koncert u 5 ili imaš koncert u 9, ne može dijafragma, moraš da spavaš, ti sutra ideš, putuješ sutra, radiš, nema rođendana, nema slavlja, nema slučajno, kao, zapile smo se, došle su drugarice, ne znam, meni su deca kući, ne mogu decu da odgajaju babysitterke. Znači, nikad ne možeš da se zapiješ nigde, ne možeš nikad da ostaneš tamo koliko god hoćeš da ostaneš. Ti, zato što ti trebaš da radiš, ne smiješ da imaš kese, podršnjake, moraš ideš na beauty sleep. Ali, mislim, sad tek shvatam da je, fali meni to tih opuštanja. Ali onda kad završim posao, onda volim sa svojim drugaricama da im to što fali meni da dozvolim i njima. Pa neka rade šta god hoće, nek piju koliko god hoće, neka to je sve zatvoreno, niko ne može da priča, niko ne može da prenosi ništa. Nemamo. Bravo. Tako da je to opuštanje mi je nešto što mi je zaista fantastičan ventil, ali mislim tu nema nikakvih teških grehova. Mi živimo u eri novca, gde se uspeh u mnogome meri novcem. Iako smo pokušali u ovom intervju da ispričamo kako se neke stvari rade iz ljubavi i strasti. Kada ideš negde po svetu, pretpostavljam da ovde ne ideš po prodavnicama, jel kažeš ne, ovo neću da kupim, ovo cipelo mi skupo? Ili zaista sebi si dala oduška da o tome ne razmišljaš? Ne, ja ne gledam šta je skupo. Bravo. Odavno već. Bravo. Međutim. I iskreno. Ja volim privatno jako tu klasičnost i jednostavnost. I to je, svejedno mi je da li ću da kupim stvar u Zari, ili ću da uđem, recimo, u Hermes sada da kupim nešto što mi se, meni ako se nešto dopada, ako to prija mom telu. Meni prija i skupo mom džepu, a prije mi i ovo što bi ja rekla, ovo što je za dž, i nemam nikakav prosto problem sa tim, jer sam vrlo privatno klasična i jednostavna. Iako kod uspešnih ljudi, vrlo često se dešava sa drugim ljudima jedan problem. Ja mislim da je Steve Jobs govorio da je mnogo teže dati dolar nego ga zaraditi. A zašto? Zato što onaj kojem daješ, on to lako prihvati. I najčešće nema ideju koliko si ti duša, srce, vremena potrošio da zaradiš taj dolar. Je to česta situacija, jeste? Mislim, ono što, recimo, meni smeta uopšte kod nas, a to je taj nerespekt prema tuđem zarađenom novcu. Što ljudi smatraju da uvek mogu da zavuku ruku u vaš džep
i da to za vas jednostavno... A što je to tako? Nije ništa. Pa to je nekultura i bezobrazluk i primitivizam. Znači, tu praviš rez sa svima njima i gotovo. Imala sam još ljudi u pitanje, moraš da dođe za novu godinu. Slušaj, znaš što sam mislila? Za novu godinu već si mi bila i bila mi, rekao sam ti, super mi je ta godina bila i ljubav, zdravlje i posao. I sad bi trebalo i 2020. Sve hoću. Da dođeš za novu godinu i da dođeš sa svojim drugaricama, recimo. Pa to nije loša ideja da... Da, i ovdje da pevamo i pijemo vino i pomerit ćemo emisiju da... Nije loša. Hoćemo to tako nešto da uradimo. Dobro. Pa da, ali nisu pevačice. I sad ćemo za kraj jednu pesmu. Pre toga, pitala sam te milion puta, evo za ovu godinu da se... Ili poslednjih, koliko se nismo videli? 4-5 godina. Trenutak najveće sreće poslednjih 4-5 godina. Pa mislim, to je sigurno kad se rodio Aleksandar, naš unuk. Kako te zove? Aleksandar. Ne, kako se te on zove, Breno, baba, bak, kako? Ne, on me zove Beki. Beki, bravo. Pa zato što ima baka i deka sasvim dovoljno. Dobro. Onda, to je nastalo iz šale, prosto da ja ne dozvoljavam da me zovu onako kako hoće da me zovu. Ne, ni ja to nije. Jer ja smatram da je baka, ja mislim da biti baka, ja sam baka već odavno zato što od moje sestre čerka ima dvoje dece koji su već imaju 8-9-10 godina i oni su pitali da li da me zovu grandma, second grandma, jer je moja sestra Fakita baka. I mi smo se tu dogovorili da ja jesam baka, ali da je prava baka moja sestra. I ono što je... Što hoću da kažem, biti baka danas u mojim godinama je zaista titula. Ali ne volim kada se to koristi pežorativno i kada vas ljudi vređuju i zato ne dozvoljavam. Znači, mogu da mi se obrate onako kako ja to želim. Kao što je rekli kraljica Elizabeta, je li tako? Obraćate se. Naravno. Kraljica Elizabeta. Naravno. Your Majesty, je li tako? Naravno. Tako da u porodici treba da postoje pravile, jer mi poštujemo tu hijerarhiju. Znaš, da ja sam učila decu da mora da se poštuje otac, da je zbog toga, toga i toga, baka mora zbog toga i toga, da tu postoji jedan, ipak jedan red. I mene Aki zove Beki, a ja sam rekla da sam ja supruga od dede. Aha. I da je to, da je to samo to. Fenomenalno. Da, ja nisam njegova baka, da. Ali naravno, možda me zove kako god hoće, pošto je on naše, onako, mislim, ono mi je omiljeno biće. Ali nekako, moram da kažem da najveću sreću u tom privatnom životu ipak zaista čine naša deca i ti njihovi pomaci, uspesi, kako idu, kako napreduju i... On je jedan onako dečak koga ne možete kupujete sa igračkama i sad kišima, nego s njim morate se igrati. Vrlo je inteligentan, veoma dobar posmatrač, veoma dobar procenitelj osobe sa kojom je. I s njim morate da imate jednu interaktivnu igru. Znači, s njim odmah se igra. Znači, ko nije u dobroj top fizičkoj kondiciji, ne može da se igra. A Beki je u dobroj fizičkoj kondiciji. Ja jesam, da, jesam. Tuge, poslednjih par godina? Pa nije nešto. Nije, bravo. Kucaš o drvo? Ma kako ne kucam, je dozdo. Isto. Staromodna, klasična. Isto. Od kad ti nisi bila, krenula isto jedno redovno pitanje u Balkanskoj ulici. Dva. Najlepša zora koju su u životu dočekala. Gde je bila? S kim se bila? Miami, Boba i ja. Dobro. Da. Ti zalasci, to je, ne znam, obožavamo Miami i on i ja isto. Dobro. Pa svi vole Miami. Dobro. E, a sada recimo neki koji ovo gledaju, ručali su, pa nisu ni pričali to za ručkom, i piju kafu i ne pričaju i nisu se zagrlili. Kako ti i Boba kad tako nešto se sporečkate, ko prvi prilazi i kaže dođi, ljubim te, grli te, nemoj da se ljutiš, ti ili Boba? Kako rešavate te? Pa nekad on, nekad ja. Jo da? Da. Nema pravila. Ma dobro, ja sam tvrdoglavija. Znači, to je da...
Ja se nekako osjećam... Jel umeš da čutiš ona 2-3 dana? Ja se uvijek osjećam nekako da sam mnogo ranjivija i da sam ja ipak žensko i da on treba mene da zagrli, da me poljubi i to da... Jer bilo da si čutala nekoliko dana da nećeš da progovoriš? Jer ja njega nikada ne bi povredila, recimo, tako... Ne bi ja? Ne bi. Dobro. Jesi bila tvrdoglava i čutala po par dana? Da, da. Kao što neke žene rade. Jesi. A to ne valja? Ne, to je katastrofa, to mislim. Ali sad to više ne radi, mislim. Bravo. Da to smeš. Sad propričaš posle. Ma ne, uopšte ništa. Nema ono. Možeš da se raspljuješ koliko god hoćeš i onda... Ništa, mi moramo nastaviti dalje, idemo. Jo, da. Fenomenalno. Mnogo ti hvala, bila si divan gost. Mogu da biram pesmu za kraj? Još? Jedno. E, pa nismo u kafani, ovo je jedna kulturna, jedno, elitna... Prva emisija na novoj televiziji. Aha, dobro. Moraš da me častiš. Ajde. Poželi sreću drugima. Hoćeš tu pesmu. Može, i, naravno. I još prošlog meseca napustio nas je Kornelija Batakovač. Moram to da te pitam, iako sve izbegavam, zato što svi znamo šta nam je značio, ali tebi je baš značio. To je toliko jedna... onako bolna tačka koja se desila u zadnje vreme, gde uvek sam želela da kažem, ali evo, možda je sada prilika, nikad nisam radila sa nekim ko je toliko suptilan muzičar, toliko vaspitan, toliko kulturan, toliko nenapadan, toliko kreativan. On je toliko imao ideja za mene šta ja sve mogu da pevam. Mi smo planirali nešto kao radit ćemo, ajde da se ne radi taj komercijalni program, nego daj da radimo nešto kao Edith Piaf. I ja sam uvijek mislila da ću ja sa njim upravo zbog te neke energije koje smo, sinergije koje smo imali, da ćemo napraviti to jednog dana. Ali toliko sam tužna što nas je napustio, a ujedno sam ponosna i srećna što sam radila sa jednim takvim velikanom, kompozitorom. Koje su najlepše njegove pesme koje su pravljene za tebe? Pa on je pravio i Mače moje i Jeste. Pariski lokal i Poželi sreću drugima i Hej Perice moje Americe, Janoš. Mislim, toliko to, sitnice ili sitnije. Znači, on je imao jedan dijapazon gde je mogao da pravi to pop folk, sitnice ili sitnije, ali mi smo pravili prave pop pesme. Sanjam, kako imam krila. I sad svi pevaju sanjam da sam tvoja bila. A u stvari sanjam da sam tvoja vila. Bila. Da. I diva. Da. I diva. Da li će sad Diva Lepa Brena to... završiti emisiju Balkanskom ulicom uz pesmu Kornelija Kovača Poželi sreće drugima. Hvala. Beskreno hvala. Beskreno hvala ekipi. Milana, tebi hvala. Hvala tebi, Dunja, poštovani gledalci. Vidimo se naredne nedelje, 16:30 na televiziji Blic. Do tada, uživajte. Znam zašto me vređaš i znam kako to boli, ali ne znam i neću saznati da li ću i kad i kog tako ljubiti, ali ne znam ću saznati da li ću ikad i kog tako ljubiti. Poželi sreću drugima kad nemamo jer ti ja, i nek se nikom ne desi ono što je tebi i meni. Poželi sreću drugima kad nema moje ti i ja, i nek se nikom ne desi.
ono što je tebi i meni. Hvala, hvala.